Izrazito zadovoljstvo leži u činjenici što se skup ovakvog tipa održava baš na ovom mestu. Prirodno okruženje za svakog ljubitelja istorije je ovo eminentno zdanje koje je samo bilo svedok mnogih događaja i ličnosti. Intencija grada Požarevca i ide u pravcu da se naučni i teorijski skupovi što češće održavaju i podržavaju od strane lokalne samouprave, jer samo tako praktični pristup i rad dobijaju smisao. Ubeđen sam, pošto za sve stare narode, a mi to svakako jesmo, istorija spada u prioritetne nauke, da će se zaključci sa ovog skupa brzo implementirati u našu stvarnost. Da pamtimo, da se dičimo, da oprostimo, a da nikako ne zaboravimo. Mogu da kažem da mi je izuzetno drago što baš u Požarevcu smo danas, jer ovaj istorijski događaj ima i itekako važno mesto i u istoriji grada, bar zbog Miloša Obrenovića i zbog njegove uloge u razvoju grada.